Ćao ljudi, danas ćemo pričati o reklami. Znači, u ovo vreme, što tiče YouTube-a i ne samo YouTube-a, nego svega, znači, proizvoda i... Znači, najbitnija je reklama. E sad, kada krećete s YouTube-om, znači, opet kažem, najvažnija je reklama. Znači, ko će vas gledati ako vi nemate subscribera, ako nemate preglede, nemate ništa, ko će da vas gleda? Jedino slučajno je kada pogleda, pa eto, slučajno da krenete, da postanete popularni, da. E sad, zato postoje ti sajtovi, recimo na Facebooku ima dosta tih grupa, baš za reklamiranje kanala, videoklipova i tako to. E, zato kad napravite kanal, izbacite koji klip, ovo ono, e, onda ovaj, reklamirate klipove i reklamirate kanal. E, ovaj, a što tiče recimo proizvoda i tako toga, znači opet najbitnija reklama, lupam. Neki tamo škljiv proizvođač napravi neke slušalice i lupom plati nekom DJ-u tamo pola miliona dolara da je to jedan njegov, kako bi rekao, koncert ili nastup, znači nositi njegove slušalice ovog tuku vrate i kao nešto tamo i odmah ljudi, znači, koji njega volu, znači tog DJ-a, odmah pomisli, a kao ovo nosite, znači mora da su dobre, ovo, ono, znači idemo mi da kupimo dve slušalice, brate. I odmah, znači, tako se tekne taj lažan osjećaj kvaliteta. Znači, neke slušalice mogu da koštaju, lupam, realna cena da im je 200 evra i sad, zato što je dosta uloženo njih, to jest u njihovu reklamu, onda ih oni prodaju po lupam 90 evra. A ovaj, najbolje je to, recimo, kada slušalice stvarno vrede jedno, lupam, 100 evra sad, a oni ih prodaju lupam ili po 100 ili možda 110, 120 evra. Znači, ta razlika da je što manje, to znači da je ne kvalitet bolji, nego... Znači, da ne seru mnogo. Znači, lako možete da skontate onda po cijeni da li je dobro ili nije dobro. Tako da, eto, kada želite da se proslite u bilo čemu, znači, najvažnija je reklama. Tako da, eto, ako nekom nije jasno ili nešto, i slobodno nek pitao dole komentare, znači, ja ću se truditi svima da govorim i... To je bilo to za ovaj klip, vi šerite, lajkujte, subscribeujte i pozdrav ljudi, vidimo u sledećem klipu.